Dobro veče, dobrodošli. Samo polako se smestite, naručite piće, uhvatite voljenu osobu za ruku. Danas je dan radija, sutra je dan ljubavi, tako da smo to lepo uvezali. Tim povodom su za kafu sa psihologom uzeli radijskog voditelja, jer danas je dan radija. Ja vam se zahvaljujem što ste došli u zaista velikom broju, očigledno je goruća tema i da je ljubav ono uvek u modi. Nadam se da ćemo biti na visini zadatka. Današnja tema je nekako postala tradicionalna. Nekoliko godina unazad smo se ovom temom bavili u susret Danu zaljubljenih i onda sad kao treba da zvučim kao oni love doctor, dajemo praktične savete, rešavamo ljubavne probleme. Nije isključeno da ćemo na kraju i to da radimo, ali hteli smo da popričamo malo o tome šta je ljubav i šta je iluzija ljubavi, kako izgleda ljubav danas. I kafa sa psihologom podrazumeva da imamo i psihologa koji će se baviti ovom temom. To je doktorka Ana Đorđević. Ana, dobrodošla. Sad ću da se maknem da se vidi Ana. No, dobro. Dobrodošla. Hvala. Ti si u institutu za psihologiju, ili kako se zvanično zove institucija, molim te bolje ti da kažeš da ja ne pogrešio. Institut za filozofiju i društvenu teoriju. Tako je. Ti ćeš nam pomoći da sa stručne strane osvetlimo ovu temu. Onda tu je sa nama jedan, tako bih, veteran ljubavi, slobodni umetnik, Ivan Lalić. Ivane, ne samo da si i pisac, i scenarista, i, kako kažem, publicista, kulturni delatnik, ono što te krasi jeste, nekako pokušat ćemo da uporedimo neke predstave o ljubavi iz prethodnih generacija sa ovom aktuelnom, šta se tu promenilo, šta je ostalo isto, da li primećujemo nekako da se ljubav menja shodno vremenima u kojima se dešava, da li univerzalna ili je nešto, ili se i ona kroz ljubav možemo da osetimo i neki duh vremena. Jer imaš utisak da ljubavi nedostaje ili da ima dovoljno? Pa, nikad nije dovoljno. Ja samo da, pošto si pomenuo deo neke moje biografije, nema veze, ali ja se sad setio ovog momenta da je prva dva moja komada u životu su se zvali Rob ljubavi i U plamenu strast. Nismo mogli bolje goste da nađemo za temu, apsolutno. I spisateljica, koautorka zbirke priče Samodisciplina i akterka ili Instagram bloga Tekst i grad, Olivera Mitić. Olivera, dobrodošla. Dobroveče, hvala na pozivu još jednom. Ti ćeš nekako, bilo je mi jako važno da u priču ljubavi ubacimo ne samo savremene generacije, nego i savremene načine komunikacije. Čini mi se da je to nešto čime se ti baviš u svom radu i da nekako predstavljaš jednu glas jedne nove generacije koja u ljubavi, emocijama, kontaktu, komunikaciji, odnosima i emotivnim gleda kroz jednu prizmu savremenih digitalnih načina komunikacije. To je jako zanimljivo i za većinu nas starih uglavnom tabu tema ili nepoznanica, tako da... Pa da, to su svakako teme kojima se jako rado bavim. Mislim da je izuzetno interesantno na koji način naše sadašnje generacije, evo ova generacija kojoj ja pripadam, na koji način pristupaju svemu tome i kako se to, čini mi se, izmenilo u odnosu na vreme kada su se zaljubljivali moji roditelji i kada su se zaljubljivali njihovi roditelji. Kao da je došla neka digitalna revolucija koja je uticala apsolutno na međuljudske odnose i pretvorila ih u nešto malo drugačije od onoga na što smo navikli i kroz serije, i kroz filmove, i kroz literaturu, u svakom kontekstu. Ja dočekam, samo da te definišem, da ne bih ih pogrešio, ako bi prema onim definicijama generacija, da li si ti sad generacija Z ili kako se osjećaš delom koje od tih digitalnih generacija? Ja sam negde po godištu na međi između milenijalaca i generacije Z. Iskreno se više osjećam kao milenijalac, ali po ovim nekim istraživanjima i, ne znam, studijama,
pogodi što bi trebalo da sam generacija Z. Sad je i to zanimljivo, računajući na to kako se sve to drastično menjalo i dok sam ja odrastala i dok odrastaju ove novije generacije. Kao da tu ima u stvari još više nekih slojeva nego što možemo da vidimo na prvi pogled. Ok, neću te pitati gde bi Ivan i ja spali u toj... Samo nemoj da kažeš da smo baby boomeri, ono, nismo, dobro je. Neću. Ok. Nismo prvi. Da, da. Svako su digitalni kromanjonci, rekao bi, da, da. Na početku da odmah, samo da se zahvalim prvo domaćinima, ovde u Dorču placu uvek su ljubazni domaćini i naravno Hemofarm fundacija koja nas je okupila u ovakvom broju. Idemo odmah na temu, ljubav... Šta je ljubav i šta je iluzija o ljubavi? Ana, ja sam razmišljao o ovoj današnjoj temi, mislim, dosta razmišljamo o ljubavi, i predstava onoj romantičnoj ljubavi kakvu danas zamišljamo i najčešće vidimo iz literature o kojoj je govorila i Olivera, ona uopšte nije od uvek i večita. Dakle, tek poslednjih u Srbiji, možda tek nešto više od 100 godina, postoji ta, kako bih rekao, veza muškarci i žene gde oni sami biraju i svog partnera ili partnerku, tu postoji ljubav, zaljubljenost, zatim sve ove, kako bih kažem, društvene okolnosti u kojima oni stupaju u vezu, zatim u brak, stvaraju tu porodicu, dakle, bez mimo ugovorenog braka, gde su nekako, gde se i radilo na tome da partneri u toj vezi budu, i romantično zaljubljeni, da se govori o osjećanjima, sve to nije postojalo pre nekih 100-150 godina, brakovi su uglavnom bili neka ekonomska kategorija, radne snage na selu, to sad, ako izvedemo par romantičnih ljubavnih narodnih pesama na tu temu. To je bila jedna onako idealizowana predstava romantične ljubavi, kako smo mogli da pronađemo recimo u literaturi, u lektiri, u narodnim pesmama po nekim i tako dalje. Da li se vremenom ta slika promenila i šta je danas u stvari taj ideal kao ljubavi između partnera, da li su to partneri istog pola ili različitog pola, potpuno sve jedno. Da li smo danas, da li je ta predstava danas drugačija? Ono što je negde univerzalno je u stvari polna ljubav. Dakle, ljubav oduvek postoji u tom nekom smislu. Ono što nije i ono što ispravno procenjujete da se menja sa kulturno-istorijskim kontekstom je nastanak romantične, odnosno moderne romantične ljubave. Mi živimo u vremenu transformacije moderne romantične ljubavi kroz nove digitalne medije. Između ostalog, dakle, ne samo što moderna romantična ljubav danas pomoću tehnoloških oruđa biva izmenjena i kroz način na koji se komunicira i kroz neke druge odlike o kojima možemo govoriti, nego je i ona sama sve više i više biva romantizovana i sve više idealizovana i zasnovana na nekim projekcijama. Hajde, neka to bude to za sada, pa da ću se vratiti posle na neke, možda, odlike još da, romantične ljubavi. Dakle, možemo da zaključimo da je savremeni način komunikacije u stvari promenio i tu priču o tome kako izgleda ta predstava ideale ljubavi. Pošto si, Ivane, napisao dva komada, Rob ljubavi i, kako si rekao, drugi? Plamenu strasti. Plamenu strasti, tako je, da, sećam se. Kada govorimo o ljubavi, nekako opet, ona ima svoju ono individualnu, ličnu ili predstavu o tome kako se osjećamo, emocije imamo, a s druge strane, to bi mogla da bude i kao priča o tome kako, na koji način uspostavljamo odnos sa nekom drugom osobom, to je sad ta dijada s partnerom, a postoji i taj socijalni kontekst ljubavi, kako je ona prihvaćena ili nije prihvaćena ili kako se danas u današnjem društvu ona shvata, prihvata, to se ponekad dešava i onim raspravama oko braka ili ne znam šta je danas brak ili veze, tako dalje. I sad imamo, znači, i eros i agape, imamo i tu strast o kojoj si pisao u komadu, ali postoji i to, kako kažem, socijalna dimenzija ljubavi, zato što to nikada nije u etru, nego je u nekom društvu i nekom okruženju. Da li današnje vreme, ovako kako je, a mi živimo u nekom vremenu permanentne krize, to možemo da osetimo i na tome
na ljubavi, konkretno, da li ljubav sad danas ekonomska kategorija, jer gledamo sve kroz pare, da li je isključivo svedena na erotiku i da li je samo svedena na seksualno, šta je sa onom, da li je ovo vreme tako definisao, kada bi danas ovaj, sve te teme, naravno da razmišljamo o njima, šta se tu danas promenilo, kako bi opisali ljubav u ovom trenutku? Pa ima Antoine Saint-Exupéry jednu divnu rečenicu, kaže ljubav nije kad gledaju jedno u drugu, nego kad gledaju u istom pravcu. Onako dosta svedeno. Zašto je, pominjem sada, ovo što sam malo pre pomenuo, a gde je tu socijalni kontekst? Mislim da ono u ogromnoj meri određuje danas percepciju ljubavi. Ja je danas, bez obzira na sutrašnji praznik koji je prelep, naravno, 14. februar, i ja sada, kad razmišljam o ljubavi i pišem nešto novo sada i takav mi je diskurs, ja mislim o zapravo o jednoj univerzalnoj ljubavi, o univerzalnom zajedništvu i naravno o alatima koji su neophodni za preživeti ovo vreme. Mi smo, podsjetit ću imati, sećate se Markesa, ljubav u doba kolere, pa mi smo imali ljubav u doba korone, koja je bila jedna socijalna, depresirajuća kategorija koja potpuno ljude... Izolacija. U izolaciji ih je natrala da nađu neki izlaz. Ja verujem da je ta emocija, da je ta interakcija, bliskost, razmena energije, bila jedini put za prevazići tu pošest. A onda, naravno, mi živimo permanentno u hipersenzibilnom političkom društvu, koje je jedno zapravo podeljeno društvo, da imamo jedan deo, naverovatno, koji je vratno zadovoljan tim konceptom, a ima ovaj drugi kome ja pripadam, koji se ne osjeća dobro, jer suspenduje način na koji sam vaspitan, suspenduje moju edukaciju, kako vidim život, svet, kako zamišljam poruke koje želim svoje deci da uputim, i onda tu frustraciju kompenzujem zapravo pojačanom interakcijom sa svojim bližnjim, svojim decom, sa svojom ženom pre svega, pa sa svojim klincima, pa sa svojim roditeljima. Mislim da smo mi generacija, kad se već spomenuo nas, Generation X, sada nosioci, raspolućeni nosioci odgovornosti i prema deci, ali i prema ostalim roditeljima, koji pamte neko lepše vreme, onu divnu zemlju, i ja stalno imam neku odgovornost da ih zaštitim od tog osjećaja da je ta kotarica mleka prosuta i da pred kraj života mora da žive u ovom paklu od države. Eto, možda nije eufemizam, ali izgovorio sam, ja tako osjećam tu vrstu presije, koja nije ekonomska pretnja, nego jeste i ekonomska, ali manje mislim na ekonomiju, nego više mislim na to odsustvo pravde, to odsustvo kulturnog obrasca i odsustvo motivacije za zdravu kompeticiju. I zato ljubav jedina može tu da interveniše, upravo ta bliskost. Ali da ne prevozim previše vremena. Da, slobodno se uključite u razgovor ako želite da dopunite bilo kog od sagovornika. Vidim šta kažu. Da, ali veru da pitam, da, ako smo imali, počeli smo sa tom romantičnom predstavom, zaključili smo da je, mislim da ovo što je Ivan govorio nekako vezano i za taj osjećaj slobode, i da sad kao ljubav ti pruža taj osjećaj slobode, ako ga nema, ono, možeš da ga stvoriš na neku, ali isto tako i potrebno da bi se ostvarilo u potpunosti. Ono što mene zanima da u savremenom digitalnom svetu mnogi od tih, evo kažem, koraka, ili mi učimo nova pravila, kao što su nekada onako se učio bonton, ono kao kad čitaš Popa Ćiru i Popa Spiru, ono kako se udvaraš devojci, pa kako izgleda taj susret, pa ta neka, kako kažem, onako društveno prihvaćena niz normi ili ne znam pravila kako da se upoznaju ljudi različitih ili istih socijalnih kategorija ili slojeva. Šta je u toj komunikaciji promenila digitalna revolucija? Čini mi se da je jedna od stvari koja je jako zanimljiva baš za to upoznavanje preko interneta taj osjećaj lažne intimnosti koji se stvara kada osobe krenu da razgovaraju po prvi put u jednom takvom kontekstu. Zato što to dopisivanje pruža mogućnost da ste sa nekim u kontaktu 24/7 i u jednom momentu to možda od
prve poruke može i da preraste u jedan takav vid razgovora, da se te dve osobe nikada nisu srele uživo, da se možda ne znaju od ranije, da nikada nisu bile u istom okruženju, a da opet komuniciraju konstantno. I u momentu kada se zapravo sretnu uživo, taj osjećaj intimnosti odjednom pada, jer to nije ona osoba za koju su je smatrali. I baš je to plodan teren za upravo tu idealizaciju koju smo malo pre pomenuli. Čini mi se da se moja generacija zaljubljuju u ideje o nekoj osobi i da se to onda rasprši kada dođe do nekog momenta kada se te dve persone sretnu u realnosti. Ali s druge strane, rekla bih i da smo mi jako usamljene generacije, da i pored toga što možemo da pričamo konstantno, možemo da se zovemo telefonom ili da, ne znam, ako to neko koristi, ja lično ne pređemo na video call, mislim da jako patimo za nekom pravom bliskošću i da za moje generacije postoji taj fenomen da smo mi u stvari u konstantnom strahu od te ljubavi, da je nama potrebna bliskost, ali da nismo u stanju da se otvorimo dovoljno da bismo mogli da je pružimo ili da je primimo. I to je jako jedno parališuće stanje. Mislim da upadamo u neke te spirale u kojima nam je jako nezgodno da se otvorimo nekome, s jedne strane zato što smo već na određeni način otvoreni na tim mrežama. Mi postavljamo delove sopstvenog života tamo, komuniciramo sa ljudima koje ne bismo upoznali na druge načine, ali u momentu kada to treba da se prenese u realnost, dolazi do neke kognitivne disonance na određeni način. A tu je i taj deo fenomena da odjednom i ljubav posmatramo jako kapitalistički, zato što smo svesni toga koliko opcija u stvari ima, što mislim da nije bilo karakteristično za neke ranije generacije. Relativno skoro sam čitala baš i neku studiju koja kaže kako su se, ne znam, pre nekih 50-a godina ljudi jako često udavali i ženili za ljudi iz komšiluka. Prosto tu su im bili i to je bio ceo njihov svet, sve što su poznavali. Mi sad ulazimo na to, ajde da kažem, pod navodnicima tržište romantičnih veza, gde znamo da postoji milijarde ljudi koje nam je praktično na, eto, korak udaljeno od nas, jedan klik udaljeno od nas. I teško je tu doneti odluku da želimo nekome da se posvetimo, što je loše i po nas i po tu drugu osobu. Izvini, neko je tu taj osjećaj nazvao, mislim čovjek koji je skovao izraz FOMO, da, ima da, da, sad FOBO. Da, imamo sad i kao FOBO, to je kao strah od pogrešnog izbora. Ako da, je ceo tvoj, kao tvoja ljubavna priča svedena na to da ti prilikom, ne znam, onako, biranja potencijalnog partnera, sviđa mi se, ne sviđa mi se, ono, levo, desno, kako Tinderu, ti stvari tu sad možda kažeš, au, možda sam se zeznula, možda je onaj dečko, onaj plavi od pre dva, bio pravi, ali možda ti se ispraviš kao da, pa da kažeš, on je lepši nego ovaj crni posle njega što dolazi. Da, i dolazi do toga da ljude na neki način posmatramo kao robu i da uopšte ne možemo da ih doživimo kao autentične osobe od krvi i mesa koje imaju sobstvene živote koje su trodimenzionalni i kao ljude koje možemo da povredimo na taj način. I posebno je nezgodno ako se, na primjer, upozna dvoje mladih i jedna osoba je malo svesnija situacija od one druge, jedna osoba je voljnija da se pruži tom odnosu, da u potpunosti uđe u to, a ova druga ne zna šta će da radi sa tim. I to su, čini mi se, jako česti problemi za moju generaciju. Mislim, evo, na svakoj kafi barem jednom dođe do prepričavanja neke situacije. Aha, neuspelo kontakta da, ili da, neko da. Ko te je ispalio ili da, ja znam šta ili već, da. Da, baš ovaj fenomen ghostinga koji je sad jako popularan. Ghosting je u suštini da dve osobe uđu u emotivni odnos i onda jedna samo nestane u bukvalnije mogućem smislu. Nema više odgovora na poruke, nema poziva za viđanje, nema ničeg. Znači, kontakt samo jako naglo prestaje i sad ili se eventualno jave u nekom trenutku ili se ne jave nikad, ali to je jedna jako traumatična stvar. Jer dvoje ljudi uđu u neki odnos, jedna osoba je već investirana u njega i očekuje nešto, ova druga se toliko naglo povuče i bez ikakvog osjećaja za osjećanja te druge osobe u tom odnosu da prosto misli da je sasvim u redu da nestane. Jer na kraju krajeva tu postoji još milion drugih ljudi, naći će se već neko, postoji uvek nešto bolje i idemo dalje. Olivera, očigledno, pažljivo smo te slušali, od tebe ćemo izgleda večeras najviše da naučimo. Ono što sam hteo da pitam Anu sada jeste, ja sam razmišljao o tome da mi kao nekako ljubav uzimamo kao nešto što je binarno, onako što često brkamo sa zaljubljenošću. Ono, ima ljubavi, nema ljubavi, kao da li ima ljubavi ili nema ljubavi. Mi u stvari, tokom života, tokom našeg kognitivnog, intelektualnog, emocionalnog, socijalnog razvoja,
upoznajemo zajedno sa našim razumom različite vrste ljubavi, od one prve, ne znam, prema majici koja je biološka veza, pa je otac tu prvi kao socijalni, kao stranac u toj porodici, pa onda kasnije porodica, prijatelji, partner, deca, bračni partner. Dakle, mi učimo razne vrste ljubavi tokom života. Jer se ljubav uči, jer da li je to, možemo da kažemo da je to neka vrsta socijalne veštine ili boljeg upoznavanja sebe, nekog drugog, okruženja, tih pravila. Ako ljubav može da se uči, jel onda to znači da bi, recimo, neka terapija mogla da pomogne ljudima da se bolje snalaze u ljubavnim odnosima? Da, dakle, mi živimo u određenom kulturno-istorijskom kontekstu i kao što sam već na početku rekla, naš kontekst u kome mi danas živimo je kontekst gde se ljubav pojavljuje kao romantična ljubav. Ona se ispoljava kroz različite kulturne konstrukte i koncepte o tome šta je zapravo ljubav. Dakle, da ona postoji, to je činjenica koja je univerzalna, ali način na koji se ona ispoljava, komunicira, dešava i sa kojim je nekim ličnim uverenjima i kako skopčana i kulturno specifično. Od koga mi učimo šta je ljubav, to su, dakle, roditelji. Čak i ono šta je kulturno poželjno, na koji način da komuniciramo ljubav i kako da se ponašamo kada smo zaljubljeni, to takođe učimo od roditelja, ali ne kroz neke eksplicitne lekcije, nego kroz to kako nas oni vole i kako se oni između sebe vole. Ja se ne bih složila da je otac stranac, jer otac i majka su u određenoj relaciji ljubavnoj, nadamo se, dakle, to je naše prvo iskustvo ljubavi, posmatranje očeve i majčine ljubavi, pored one koju nam pruža majka kao, da kažemo, primarna osoba koja nas voli. Mi ljubav ne moramo, kao što sam rekla, ne učimo eksplicitno, učimo implicitno, zbog toga što ne samo da smo iz ljubavi nastali, u smislu iz određenog kreativnog čina, već i iz toga što smo mi prvo bili dvojstvo, pa onda iz tog dvojstva odnosa s majkom postali jedna osoba. I dakle, mi smo kroz sociopsihološko-emocionalni razvoj učimo kako da budemo jedna osoba. Mi ne učimo kako da budemo sa drugima, nego kako da budemo sami. I to je ono što se zapravo postavlja kao zahtev danas i u neoliberalnom društvu. Dakle, postavlja se kao zahtev da budemo okej sami sa sobom, da imamo ličnu autonomiju, da radimo na sebi, da se unapređujemo i da iznad svega volimo i prihvatamo sebe. I dakle, sad imamo taj self-love movement, jel tako, koji od nas traži da nekako sad svu tu ljubav koju smo učeni tokom života damo sebi. Međutim, onog momenta kada to nije nešto što je nama organski i prirodno, nego kada to postane društveni zahtev, ti moraš da voliš sebe, ali kad ne znamo kako, mi se u tome izgubimo i, kao što je Olivera pričala, ostajemo usamljeni, otuđeni, ne znamo kako da uspostavimo bliskost ni sa sobom, a onda nakon toga ne umemo ni da uspostavimo odgovarajuće bliske, intimne odnose sa drugim ljudima. Dakle, da, mi moramo da učimo, neke stvari moramo da odučavamo. Dakle, neki ljudi su živeli u zanemarajućim, zlostavljačkim, lošim, primarnim odnosima sa roditeljima u porodici ili sa braćom i sestrama i oni moraju prvo da oduče šta je to ljubav, odnosno ono što su oni mislili da je ljubav. Predstava ljubavi koju su oni pokupili iz porodice nije zapravo prava ljubav, nije nešto što ih čini srećnim, da bi onda posle toga tek naučili kako da zaista na kreativan i konstruktivan i zdrav način pre svega nekog drugog vole, a to, kao što se i pokazuje, najviše zavisi od toga koliko smo u stanju da naučimo da volimo sebe. E sad, u toj, pošto smo nekoliko puta pomenuli i savremeno društvo, potrošačko društvo, liberalni kapitalizam, individualizam kao nekakav, nešto što se podrazumeva, dakle, to kako se ko snašao u društvu i kako je uspeo da se pozicionira. Sad, to je nekako malo situacija u kojoj si ti u sukobu sa svetom i u nekoj borbi. A sad, kako se onda tu gleda na ljubav? Da li je onda tu ljubav neko davanje, dobijanje, neko očekivanje
jer to se neka ljubavna ekonomija, govorilo se emocionalna ekonomija još od Freuda. E sad, kod Ivana kaže mi, jel to sad ljubav znači da smo zajedno žiranti za kredit, odnosno da smo zajedno digli kredit, šta je onda ljubav u doba liberalnog kapitalizma i potrošačkog društva? Mi sad tu imamo nekako, sad je ta priča komercijalizovana u svakom smislu, od toga da imaš čuo sam lep izraz, romantični vikend, to se zove romvik, za zaljubljene, paketi za vikende, pa za zaljubljene imamo ovo, za zaljubljene imamo ovo, pa imamo popuste za zaljubljene, pa imamo to kao ujedinite svoje prihode i podignite kredit. Jel to znači da u emocionalnom smislu mi sad malo ono danas tragujemo kad govorimo o ljubavi? Da, pokušam sve vreme da prevedem tvoje pitanje na moj specifični slučaj. Moja empirija je, valjda, garant da će odgovor biti iskren. Sad, u mom slučaju, nije baš to tako idilično. Ja imam preskladan, divan brak i tako dalje. Međutim, ja živim u jednoj grupi. Znači, ja sam poslušan muškarac koji mora slušati svoju ženu, decu, taštu, ženu, tetku i svima, ja nemam pravo da tu omanem, svima moram da učinim 51% ispostavljenih želja i to sa radošću činim. Ali u tom konglomeratu ljubavi, i zaista sam srećan, imam i još jednu omiljenu divnu osobu, to je moja rođena sestra, ona živi daleko u Kanadi, pa smo online prisutni, tako da ne znam kako da estrahujem iz tog mnoštva taj specifični moment. Ja bi se, ako već govorim, naravno, o muško-ženskom odnosu, o jednom divnom skladnom braku, on je zasnovan upravo na onoj prvoj rečenici, citatu, Egziperijevom, to je da mi imamo iste snove. Mi sanjamo, mi i dalje, nekad smo imali Mixer House, nešto poput ovoga, sad imamo razne projekte, mikserove, i sanjamo neke nove platforme, i to nas drži, to nas vezuje, to je taj lepak. Ja nekako, pošto se bavimo kreativnim poslom, i supruga i ja, to je naš glavni zajednički imenitelj. I od barometar ljubavi. I mislim da nema ništa loše u tom, mi smo takvi smo, nemam konvencionalnu percepciju ljubavi, nego takvu, baš takvu. A ova realnost koju pričam, jedan naporan svakodnevni, ali lep, ja sam srećan čovek, i ona me, Olivera me takođe veoma zaintrigirala, pa bih, ako mi dozvoliš, prokomentarisao, da. Ja imam dve ćerke tinejdžerske, znači Generation Z. Mene su uvijek plašili, jao, kad su bile male, kad porastu, bit ćeš kao Nikola Kojo, kad dođu, znate u onom filmu, kad krene ljubomora očeva. I spremao sam se za tu situaciju, vrlo sam se psihološki trenirao, međutim, šta se dešava? Lepe dve curice su na mrežama i one komuniciraju sa tim svojim društvom i, pošto ovdje je puno mladih ljudi, 98%, pa i sa nekim kandidatima, ja to proveravam šta kako, međutim, tu nešto mrka kapa, slabo toga ima. Hoću da kažem da u naše analogno vreme mnogo više je bilo tih susreta, izviš delikom, u naše vreme bilo, moraš da je pitaš, hoće se zavoljaš sa mnom. Ovde ništa od toga nema, one samo to kuckaju nešto, i kad se nešto sretnu, to sve nešto deluje musevo, da sam ja sad u obrnutoj Nikola Koji ulazi. Izađite pre delike, dajte na neki dejt, nešto da vidim. Analogno. Pa da, u offline. Tako da ja glasim za offline. Ja više stvarno mislim da ovo nema smisla, da će najbolji godin života. Ovo stari mi Sweet 16, ovo 13, još i bolje od ove od 16, ali slabo. I ne vidim dokaz, ja njuškam sve, imam špijune okolo 9-6. Imaš lažni nalog na društvenim mrežama, je to. Pravda za Nikola Koju. Da, nije mogao ni da sanja o tome. Ako smijem samo da dodam, da, jedan sociolog, Zygmunt Bauman, je pisao kako zapravo mi sada živimo u vremenu fluidne ljubavi, odnosno, ja bih rekla da su sada ove digitalne transformacije do te mere izmenile naše odnose bliskosti sa drugim ljudima, da sada i offline ljubav više ne izgleda kao što je nekad izgledala. Tako da i taj zahtev da se sad bude u analognom svetu ne znači da ćemo mi u njemu moći tako lako da produkujemo i da stvorimo
one odnose koje su ranije ljudi mogli da stvore u analognom svetu. Tako da već je prekasno za to, sada treba nešto novo da se stvori iz ovih nekih novih uslova u kojima živimo, jer digitalna transformacija i revolucija je zauvek promenila društvo, više ne možemo da idemo unazad. Imam prijatelje iz onog projekta Laura 2000 koji su obrađivali hitovi 70-ih, oni imaju neke kao sad dizajn u kojem se piše onako bad resolution, good life, ono sa povratkom na digitalni svet iz 80-ih godina, Space Invaders i onako igrice koje su bile u lošoj rezoluciji, ali smo zato imali kao više fizičkog kontakta offline i to je kao prijelo. Sad, ono čemu stalno razmišljam kada sam i čitao i slušao Oliveru, kada je govorila o savremenom načinu komuniciranja, dakle, nama je sad danas potpuno zamisliv ljubavni odnos dvoje ljudi koji započinje, razvija se i završava se potpuno u digitalnom sferi, dakle, bez moguće, recimo, moguće je jedna digitalna ljubav, dakle, potpuno absolutno mimo fizičkog kontakta ili kao možda nekog onako, kako kažem, video poziva da su se ljudi videli. To sam ja opet sad kao roditelj, ti imaš dve ćerke, imam dva sina, možemo da popričamo o starom, dobrom, ugovorenom braku, ako se nas dvojica dogovorimo, to je to, kao u Indiji, tako je, da. Možda im olakšate. Da, olakšamo im. Možda možemo se vratiti unazad. Da, da, ja sad evo mogu da ofiram jednog od svojih sina, neću da kažem kojeg, on je imao vezu tokom korone koja je bila isključivo digitalnim putem. Onda sam pitao kako to sad izgleda, nisu mogli preterano da se viđaju, ona je živala s bakom koja je bila slabog imunog sistema i nisu smeli, sad to znači nema ljubljenja. Znaš, to je sad kao potpuno, i onda to sve u digitalnom svetu, gledaju zajedno film tako što pusti isti film, ona gleda kod kuće, on gleda kod kuće, jedu kokice i gledaju zajedno film tako, ali svako je, i raskinuli su isto tako na daljinu. Da, da. Tako se završila jedna digitalna ljubav i onda sam kao shvatio da su oni 99% svog zajedničkog vremena proveli u stvari tako. E sad, to je bila korona i kao splet okolnosti. Ono što sam htio da te pitam, Olivera, digitalni svet nudi jedan prostor slobode. Kažeš, imaš taj osjećaj, jednim klikom možeš da dođeš do bilo koje osobe, da je brže upoznaš, skratiš period upoznavanja, možeš da vidiš interesovanja, znači ne mora ono, prvo ja pitam drugaricu šta ona voli, pa onda kao dobijem broj telefona, strašno se skraćuje to vreme komunikacije i upoznavanja, barem onako kao da, maglovito da steknem sliku. Ono što je, što sam primetio da smo mi tokom vremena na društvenim mrežama u stvari našu komunikaciju i sliku o sebi sve više uniformisali, tako da se stepen slobode u stvari smanjio. Danas profil na društvenim mrežama je kao leksikon. Tvoja fotografija, za koju opet postoji nauka kako treba da izgleda, opis tvojih interesovanja i vrlo malo, u stvari, podataka o tebi. To je nekako kontroverzno. S jedne strane, mi možemo da pričamo do sutra, ali sad, u stvari, jako malo stvari o nama, zaista onome šta mislimo, šta volimo, šta ne volimo, možemo da vidimo iz profila, ili ja to ne umem da pročitam iz profila? Ja bih rekla da, eto, to opet ide u prilog tome da mi stičemo neki lažni osjećaj intimnosti sa nekim, baš zbog toga što upoznajemo osobe sada online. I jedan od glavnih uzroka za to je, čini mi se, manjak kritičkog promišljanja tih društvenih mreža i načina na koji ih mi koristimo, i s druge strane manjak kritičnog promišljanja toga kako doživljavamo odnos i šta u stvari želimo od njega. Posebno sad među ovom generacijom Z, ono što ja mogu da primetim je veliki otpor prema svemu tradicionalnom. Sad se jako odbacuje koncept braka, koncept zatvorene veze, odnosno monogamne veze između dvoje ljudi. Preispituju se razne neke stvari koje su, eto, godinama unazad nama bile normala. Ali ono što meni tu nedostaje je taj moment da odgovorimo na pitanje zašto mi to odjednom odbacujemo. Mislim da ove moderne generacije, mada ajde, ja upadam u njih, ali ajde, mislim da oni nemaju nužno taj trenutak da za sebe nađu taj odgovor zbog čega
veruju upravo u te narative i zbog čega ih šire dalje. Čini mi se da je to sad ušlo toliko u društvenu sferu da prosto mi prihvatamo činjenicu da eto, dvoje mogu da se upoznaju na internetu, da imaju vezu u potpunosti na internetu, da raskinu na internetu i da je to nešto normalno, a ne pitamo se zašto. I ne pitamo se da li je to nešto što nama odgovara, da li mi to zapravo želimo, nego je to prosto tako. I upravo u tom momentu dolazi do tog nekog nesklada i do česte miskomunikacije. Mislim da opet ova moja generacija ima veliki problem sa iskazivanjem iskrenih emocija zato što smo napravili bauk od toga. Jer onog trenutka kad ti postaneš ranjiv, ti postaneš u stvari neko ko može da bude na meti, neko može da povredi tvoje osjećanje i to je odjednom najstrašnija stvar na svetu, iako zapravo nije. Bilo koje te povrede mogu u potpunosti da se prežive i šta više jako su bitne za neki lični rast i za razumevanje sveta, za prosto oblikovanje toga kako mi doživljavamo ljubav i emocije, ali mi od toga bežimo zato što boli i plašimo se toga zato što nam je predstavljeno kao nešto što je katastrofalno. Jako je teško u tome plivati na određeni način. E sad, kako da se iskobeljamo iz toga? Ja lično mislim da je uvek bolje pokušati nešto pa dokle stigne, ali opet da imamo svest u tome zašto to radimo. Da li mi tražimo partnera zato što želimo iskren partnerski odnos, da li tražimo nešto telesno samo, da li tražimo prijateljstvo zapravo. Koji je nama cilj uopšte, zbog čega ulazimo u te odnose? I ako već postavljamo taj narativ da je prvo bitno voleti sebe pre nego što uđemo u neki partnerski odnos, da li mi zapravo volimo sebe ili smo na neki način egocentrični i želimo sebe da zaštitimo od tih potencijalnih povreda? Meni često deluje da mladi ljudi danas ljubav prema sebi ne razumeju na onaj način na koji je nju neophodno razumeti, a to je da se neguje i ljubav prema sebi, ali i empatija prema drugima, da je to nešto što ide ruku pod ruku. Da je zaista neophodno da imamo saosećanje prema drugima da bismo mogli uopšte i da volimo sebe, pa onda posle toga njih. Mislim da dolazi baš do tog nekog momenta sebičnosti gde mi sebe hoćemo da zaštitimo od bilo čega što može da nam se dogodi na uštrb nekog drugog. Samo da je meni dobro i da ja ne patim, a to što sam nekog drugog povredio, šta da radim. I samim tim što ne komuniciramo te neke naše namere, evo, baš u tom ghosting fenomenu. Ako neko odjednom reši da se povuče i da ne želi više da učestvuje u odnosu, a ne obavesti drugu osobu o tome, ta druga osoba jedino što može da osjeća jeste da je ona nešto uradila pogrešno, što ne mora nužno da bude istina. I to onda opet dalje stvara tu neku spiralu straha da njih niko ne može da voli, da je problem u njima. Onda oni sebe vole još manje nego do tad. Idemo u neki ciklus iz kog maltene ne možemo da se izvučemo, osim ako ne razmišljamo kritički o svemu tome što nam se dešava. Wow. Evo, upravo, kao ilustracija ovoga što si govorila, danas sam razmišljao o tome, onoj čuvenoj srpskoj rečenici, ono, nema ljubavi bez patnje i bola, života bez rock'n'rolla, ali nekako danas sam iz jedne agencije dobio vrlo ozbiljan tekst u vidu upozorenja: na internetu možete sresti ljubav svog života, ali i prevaranta. Bliži se dan zaljubljenih i dok svi razmišljamo o ljubavi, sad kao ima opis upozorenja od prevare na internetu, a koja je valjda učestala tokom dana zaljubljenih. Ja sam pokušao da pronađem, ne mora da bude isključivo materijalna korist iz te prevare, ovo o čemu si govorila. Ja sam samo pomislio da li će neko da mi traži da uplatim pare ili da pošaljem neke svoje fotografije koje bi kasnije mogle da budu kao zloupotrebljene. To nemam, inače ne znam ni kako bi to, to bi vjerojatno bilo užasno smešno. Ali sad, kao lepe fotografije i neobične priče, to se zove romance scam ili love scam. Ti verovatno bolje znaš o čemu se radi. Dakle, postoji izraz za to da te neko, mi smo to zvali, ložite neko. I kao, čisto radi loženja, bez nekog, ono, kako kažem, konkretni dobiti. Od toga jedino, ali sam te zeznao, kao, to je. Postoji i catfishing, to je i catfishing, jedna, divna emisija na MTV-u, tamo preporučujem, kad se ljudi lažno predstavljaju, lože te da si super i to. Nikad mi nije bilo jasno zašto to ljudi radi, ali to je taj osjećaj da si ti nekog zeznao
To je ono, dosta liči na onaj srpski fazan, e pa baš, eto, da sam u gazavu, ko nemam ništa od toga, ali... I sad tu su znaci za uzbunu, teška životna priča, diskusija postaje romantična, preusmerao se komunikacije na druge aplikacije, pa onda nemaju digitalni trag, to je catfishing, to ti treba da otkriješ ko ti piše i kako, odbija se video poziv i susret uživo i na kraju može čak i da se pojavi kao novac, kao tema, da sad nekako samo neke parice da do prvog, ali to je onda jasniji motiv, to neko će te preći. I sad kako da ostaneš bezbeden? I onda sam razmišljao, wow, stigli smo do toga da nas uči dan o ljubavi, neko upozorava na to da ljubav može da bude prevara i da može da nas iskoristi čak i bez nekog materijalne dobiti iz cele te priče. Patnja u ljubavi, sad se okrećem tebi, draga Ana, znaš, u toj romantičnoj predstavi ti moraš da se žrtvuješ za ljubav. Još od dan, neko, mora da neka žrtva, da li je to sad, nekako ne ide uvek lako. I uvek u tim romantičnim predstavama nešto moramo da prevaziđemo neku peripetiju da bi ostvarili tu divnu romantičnu ljubav, to znači da nekako moram da podnesem neki bol, moram malo nešto kao da se desi, prođemo kroz neke probleme. Da li se to danas više smatra kao koliko smo danas spremni da se žrtvujemo zbog ljubavi? Ili je to sad kao, to više nije fora? Pa ne, u smislu tražnja kompromisa. Da. Da, to sam htela da kažem. Nisam sigurna da je više žrtvovanje metod koji tražimo u ljubavi, zato što više se ide ka nekakvim više jednakim odnosima gde postoji reciprocitet, na primjer, ili tako nešto, mi zajedno nešto treba da iskomuniciramo. Prosto neka vrsta više egalitarnog odnosa gde, i ako se i žrtvujemo, onda se oboje žrtvujemo. Nije... Nema ono ja bih za tebe tri tačke, pa kao... Da, ali ide uz očekivanje da će i druga osoba da uzvrati. Ako toga nema, onda je već stvar komplikovanija. Ljubav je patnja iz najmanje jednog razloga, a taj je što ljubav najčešće danas, ovde, u ovim našim društvima, počinje zaljubljenošću. Zaljubljenost je, ono, instant vas neko privuče, vrlo ste zainteresovani, radoznali ko je ta osoba. Tu dolazi do jedne jake idealizacije, odnosno do osjećaja da je ta osoba baš ona osoba koja vam je bila potrebna. I najčešće to jeste iluzija, kad već govorimo o iluzijama o ljubavi. Zaljubljenost jeste jedna iluzija. Međutim, nju ne napuštamo nikad u potpunosti. Ona urasta u odnos i ljubav kasnije prerasta u nešto više od samo zaljubljenosti. Zasniva se i na to. Intimnosti i brizi i posvećenosti, ukoliko je, naravno, zdrava ljubav i funkcionalna. To postepeno učenje da ta druga osoba nije idealna i nije baš ona koja je nama bila potrebna i nije ni poenta da se uklapa u naše vizije onoga što nam je potrebno, je jedan bolan proces prosto. I kroz taj proces prolaze dvoje ljudi zajedno i nekad će se desiti da jednostavno shvatimo, upoznajući nekog drugog, da to prosto nije to. I čak nekad ono što je možda, na primjer, i čudnije je što ljudi kada često i kada shvate da to nije to i kada ljubavi više nema, nekako ostaju zajedno. I vrlo često vidjet ćemo da postoje odnosi koji su disfunkcionalni, gde se ljudi konstantno svađaju, gde je vrlo upitno da li uopšte više ima ljubavi, ali koji su i dalje zajedno. E, to je recimo jedan meni offline fenomen koji mi je vrlo zanimljiv recimo u našim današnjim kontekstima, što ljudi ostaju u odnosima koji više ne rade i gde više nema ljubavi. I eto, ne znam da li je to, možda je razlog ostajanja u takvim odnosima želja da se izbegne bol izlaska iz tog odnosa ili želja da se izbegne da se drugoj osobi nanese bol, jer se pretpostavlja da ako je ostavimo da će ona patiti. Tako da... Neki kažu da je strah od onih pelena za odrasle jako kohezivni faktor za mnoge odnose. Da, vrlo, vrlo, da. Da, strah da hoćeš ostati sam ili sam. Strah da ćemo ostati sami, da. To jeste realan strah, koji vrlo se dobro naslanja na onaj društveni zahtev da se ne bude sam. Dakle, mi imamo jednu, u našoj tradicionalnoj kulturi je
to. Postoji zahtev da mora što pre da se nađe partner za život. I oni koji to nisu uradili do, na primjer, 26. godine, praktično su propustili voz. Tako da, i da, taj strah da ne budemo sami se dobro naslanja na taj narativ, tako da mnogi zapravo i ulaze i održavaju odnose upravo to, da ne bi bili sami. Ivane, da li misliš da je savremeni svet nama dao sad ovaj mogućnost da nekakve druge modele ljubavi, a to je upravo ovo što nam je sad Ana rekla, dakle, mi u onoj tradicionalnoj formi žrtvujemo, ne žrtvujemo, možda je sad ovo, pošto smo malo pregovorili o žrtvi, taj izraz mi možda nije pravi, ali mi dobrovoljno ulažemo jedan deo svog identiteta u zajednički identitet para, kad od ja dobijamo i mi. E sad, u toj računici, ili sad ono što si govorio, ti imaš vrlo specifičnu situaciju gde si ti, vi ne samo da ste partneri emotivni, vi ste i zajedno u istom poslu, da, da. Tako da, vrlo često se pojavljuju priče o tome da postoji nekakvo nadmetanje, da ljude to nekako drži, da se u vezi sad nekako povremeno dominira jedan ili drugi partner, ili ih potpuno to mi preklopi i da se potpuno gubi to individualno ja kod jednog i drugog. Dakle, sad, iz te situacije danas ljudi izlaze na različite načine, tako što postoje nekakvi ti partnerski brakovi gde su ljudi praktično zajedno, u stvari nisu zajedno. I jel se taj danas ovako prostor ili su ti varijeteti danas veći nego ranije, ili da li si primetio da tu postoje neki sad novi fenomeni? Da, to je zanimljivo pitanje. Hvala ti na njemu. Pa evo, ja se sećam, ja bih to ovako nekako definisao. Ja kada sam dobio decu, postoji jedan zaključak, lep, ja ga volim, kaže, čovjek se rastereti sebe kad dobije decu. Onda deo tog svog, te samosvojnosti, narcizma eventualnog i tako, potpuno anulira jer prebaci tu ljubav, energiju na klice. A se dete optereti. Molim? A onda se dete optereti. Da, može, da, dobro, da. Dobro, voljom računa, da. Može nekada da bude teška roditeljski ljubav. Pa dobro, nije, mislim da je... To je lepota tog trenutka, ja verujem. Ja, meni je to prijelo, a verujem da je tako i u braku, da deo tog, dok sam bio solo skroz, sirak tužit bez izikoga, sad to se delegira na, tako, i na suprugu, pa i u tom poslu, u toj nekoj dobroj, zdravoj meri. E sad, da sad negdje previše, taj naš posao je specifičan i ja sam zadržao jednu moju malu nišu, a to je pisanje koje je samo moje, i onda ja jedva čekam da, ako uspijem da delegiram malo više, pa da ja se šmugnem u pisanje, tako da sam u tom smislu srećan i da ima nekog overlappinga, a kamoli kompeticije, super, super sposobu žena. Tako da, eto, to ja tako nekako vidim i uvijek je stvar opet, naravno, zajedničke vizure. Kako se vidi ta budućnost, zbog čega sve to radimo, zašto? Pa, ako još ima strasti u tome, mislim da je strast, pomenuo si u početku, a ja malo, mislim da je to jedan divan katalizator o kom uvijek trebamo da pričamo. To je, ja sećam kad sam počinio razne projekte, od spisateljskih do raznih, ja moj drugar sa klasa, da mu to govore, znaš, kao, važno je paliti se. Da, možda se ložiš na nešto, da. Znaš, ja sam uvijek mrzao ove rutinere, kao nešto, oni profi rade, ja sam uvijek volao da se uzmuvam, da nešto zamislim, da sanjam, tako i ljubavi. Treba je uvijek dnevno update-ovati dozom strasti, vizije i nečeg nemogućeg, neponovljivog, što još niko nije uradio. I to je dobar driver, ja mislim da je to ono super da tu neku sliku, idealističku sliku koju svi teže. E, pa sad... A moram samo ili veriti? Da, da, da. Ja, da, malo, malo, ja mislim na moje čerke. Da, da. Vidim, mislim i ovu tvoju ponudu. O tome ćemo, da. Ja se naime, Olivera Stolog, ne slažem da su, to je Z generacija, moje klinike su Z generacije, da su one, da ruše sve stege, da su one liberalnije, da sve shvataju fluidnije. Ja recimo mislim da je Z generacija, pa i moje žerke, da su konzervativnije od nas. Ja mislim da su moja žena i ja mnogo liberalnije od njih, u smislu prihvatanja života i tako dalje. Zašto tako mislim? Mislim da su sračunati, ne uzimaju rizik kao mi, ne sanjaju, ne pale, da su oni vrlo
racionalna neka bića i ako se malo sveće banalizimo, ako pogledate broj mladih nacoša, ono, ove parole, pratite, to je zaista se ispitati u srpskom društvu, dakle vam toliko mlade koji su skloni nacionalizmu, homofobiji i ostalim fobijama i agresijama. Tako da mislim da tu treba da se malo još ta rašloni ta tvoja teorija, jer ja mislim drugačije. E sad, da, to, da, sad, mislim da Olivera, ja ću se samo nadovezati na pitanje. Ono što sam ja zaključio, nisam siguran da je uvek u pitanju, naravno postoji to povratak tradicionalizmu i to je jedan trend koji je prisutan i u Evropi danas i ne samo i kod mlađih i kod srednjih generacije, ali čini mi se da je tačnije ovo što si rekao, da je možda veći strah da se ne izblamiraš od blama, krinđa. Dakle, oni su u priličnoj meri vojeri svojih i tuđih života. Dakle, vrlo retko će ostaviti komentar. Taj mali broj glasnih koje ti vidiš i čuješ, te ekstremne i političke i bilo koje druge, najveći broj mladih ljudi nekako vojeriše na društvenim mrežama. To je moj utisak i da je vrlo, vrlo vode računa šta će napisati ili reći da ne bi ostavili neki trag, da ne bi bio to kasnije cringe, ono, da ne bi ispao to kreten, zato što će neko da izvuče tu tvoju sliku ili taj sadržaj. Mislim da su vrlo, vrlo, znači, gomilu stvari koje smo ti i ja spremni, dobro što smo sad u ovim našim godinama, druge mladosti, spremni da se glupiramo mnogo više, ali i to, ono, da se ložiš, to je nekako malo blam, je li to moj utisak ili su suzdržaniji kao jeste, ljudi? Jeste, definitivno jeste, to je baš taj otklon od emocija i od pokazivanja da je nama stalo do bilo čega, jer onog trenutka kad to uradimo, nekako dobijemo etiketu da smo slabi, da je nama do nečega stalo i da neko može da nađe način da nas povredi tim putem, šta god to bilo. Pa koliko to onda ljude sprečava, jer da bi se nekako ostvarila ljubav, ti nekako moraš da se ogoliš i kao staneš na crtu i sa svom strahom da ćeš, ono, u najgorem slučaju popiti korpu, ali ono kao da će neko kaže šta se ložiš. Nisam cool, kao nije da. Cool. Kao, znaš, jer onda to ako hoćemo svi da budemo cool, da. Onda kao ne znam kako može, to je strašno teško, mislim to je generacijski problem, nekako sam ga prepoznao, jel? Da, kako onda? Sprečava nas u ogromnoj meri, ja bih rekla. Baš zbog toga čini mi se i da dolazimo do ove situacije koju smo i opisali više puta, da nekako među mlađom generacijom ima sve manje veza, ima sve manje romantike, sve se prebacuje na to digitalno, jer je digitalni prostor mnogo sigurniji. Na njemu možemo i da kažemo nešto sa fake profila, možemo da uđemo u kontakt sa nekim ko nas u potpunosti ne poznaje i ko onda sve te naše izjave ne može da dovede u neki kontekst nas kao realnih ljudi. Tu postoji jedan ogroman zid koji koristimo kao zaštitni zid da se ne bismo dali u potpunosti nekome. S druge strane, rekla bih da mi kao generacije nismo navikle na emotivni rad u toj nekoj meri kako je to bilo ranije. To je možda zbog vaspitanja s jedne strane, možda zbog načina na koji svet funkcioniše sada, zbog raznih nekih drugih struja koje imaju uticaja, ali taj moment žrtvovanja o kom su malo pre pričali, kod nas nekako nije prisutan. Jer zašto bismo se mi za nekog žrtvovali, znači da mi dajemo nešto od sebe za nekog drugog, što onda opet zahteva trud, zahteva obaveze, zahteva neku odgovornost. A zaista jeste najveća moguća odgovornost nekome reći ja te volim. Jer u tom trenutku, ako to još bude uzvraćeno, mi smo odgovorni i za sopstvena i za tuđe osjećanja. I tu već postoji nešto što može da se slomi. I to je predstavljeno, čini mi se, i kroz medije i kroz društvene mreže kao jedna jako strašna stvar, eto baš taj strah od bola, strah od krinđa, strah od blamiranja i od pokazivanja emocija je nešto što nas sprečava da u stvari uđemo u odnose u kojima možemo da rastemo i u kojima možemo da budemo ono što jesmo i da se nadovezujemo na drugu osobu i da gledamo u istom smeru. Čini mi se, ako su se ljudi ranije uzimali zato što gledaju u istom smeru, moja generacija to gledaju ovako. Mi ni ne znamo u šta gleda ova druga osoba, jer neće da nam kaže. A nekad nam i kaže, ali je to ono što ona misli da treba da izjavi ili što misli da druga osoba želi da čuje. Nema te neke transparentnosti, iskrenosti i otvorenosti ili makar ne u nekim primarnim fazama u kojima bi zapravo trebalo da je bude. Jer mi ni ne možemo da pristanemo na nešto ako nismo u startu svesni šta je to na šta pristajemo.
I eto, da se nadovežem ponovo na ovo lažno predstavljanje koje smo malo pre pomenuli, čini mi se da se u nekoj meri svi mi lažno predstavljamo na internetu. To je jedna vrlo estetizovana predstava našeg života i šta je ono što mi želimo da pružimo javnosti. Tu jako često nema prostora za neke trenutke u kojima smo tužni, u kojima plačemo, u kojima nam se dešava nešto strašno. To je isključivo prostor za neke pozitivne emocije, za humor, za razne neke stvari ili eventualno, ne znam, glasilo za neke određene poruke putem kojih možemo da se dalje povežemo sa nekim. Ali baš zbog toga i dolazi do tog momenta gde recimo iz medija povučemo šta je to što ljubav treba da bude, kako ona treba da izgleda, kako izgleda jedan savršen odnos u kom treba da budemo. I mi ka tome težimo, jer imamo internu potrebu za bliskošću i potrebu za tim da budemo voljeni, ali onda kada zapravo sve to krene i kada odjednom postanemo svesni da to vuče određenu odgovornost, mi se uplašimo i sad bez obzira na to što smo se u startu predstavili kao osobe koje žele da uđu u neki emotivni odnos, mi se naglo povučemo, zato što nas je ponovo, eto, strah i zato što hoćemo da operemo ruke od toga kako je nekom drugom. Da, sad si nam dala ovako demon za razmišljenje. Sad, nekako sam želao da pitam Anu nešto što, ako sad govorimo o ljubavi u digitalno doba. Digitalno doba pretpostavlja algoritam i pretpostavlja nekakav ono kao ustaljeni sled koraka. Kako postoji nešto što treba da se radi na određeni način. Ok, sad imamo veštačku inteligenciju, pa kao tu sad se potpuno i takođe će se menjati paradigma. Međutim, ovako, u istraživanjima koje se sprovode, da odgovorimo na jedno veliko i važno pitanje koje, čini mi se, stoji malo iza ovog napipavanja preko društvenih mreža i digitalnih komunikacija o onome šta je onaj drugi, šta on očekuje od nas, kakve su naše očekivanja prema njima. Da li je u ljubavi to recept da pokušamo da damo Love Doctor? Da li se sličnom raduje ili može da bude ljubavna veza između dvoje ljudi koji na izgled nisu spojivi? Inspirisalo me na ovo pitanje nedavno jedan film u kojem Jonah Hill glumi jevrejina njujorškog koji se zaljubljuje u crnkinju u Njujorku. Jedna onako kao na izgled romantična komedija, ali za koje se krije jedna strašna činjenica. 2023. godine u Americi, u Njujorku, dakle u urbanoj sredini, veza jednog belog jevrejina i jedne, kako kažem, crnkinje koja dolazi iz jedne, kao kažem, ono, osveštene crne afroameričke porodice, deluje kao nemoguća misija. To bi bilo kao da smo se vratili nekoliko koraka unazad. I onda, da li smo onda po tom algoritmu digitalnog, mi u stvari tražimo to kao nešto slično sebi, kako da, ako prepustimo izbor algoritmu, ili to znači da moramo da nađemo nešto što se savršeno poklapa da bi mogli da ostvarimo ljubav? Pa ako ja dobro razumem algoritme, oni zapravo pamte neke naše prethodne izbore, jel tako? Dakle, ako smo ranije nešto birali, neke ljude koji nam nisu baš mnogo slični, algoritam će to zapamtiti pa nam će nam opet nuditi te neke ljude. Ako pričamo o algoritmima ovih dating aplikacija, ima ona da se suprotnosti privlače. To jeste ovako jedan kliše koji zapravo nije mnogo netačan, zato što će pre da se u nekim aspektima privuku ljudi koji su komplementarni prema nekakvim unutrašnjim potrebama, dok će se sličnosti privlačiti na nivou nekakvih širih životnih uverenja ili toga kako zamišljamo budućnost, kako zamišljamo brak, da li želimo decu. Dakle, po tome ćemo tražiti slične ljude, ali će ono što će nas neposredno fizički privlačiti i seksualno uzbuđivati će najčešće biti neko ko je različit od nas. To je što se tiče toga da li suprotnosti ili sličnosti, ali što se tiče ovog primera, to je samo dokaz da politički kontekst uvek deo intimnih odnosa, da ne postoji, dakle, nekakav odnos između dvoje ljudi koji nije na ovaj ili na onaj način posredovan tim političkim kontekstom. Kod nas ovde su to više ovako odnosi između možda nekih bivših sunarodnika, sada pripadnika drugih nacija, pa recimo strašno ako se neko smuva odavde sa, ne znam, nekim iz Bosne ko je musliman ili sa nekim Hrvatom i tako dalje, to je ovde tabu tema.
pandan ovome što ste malo pre naveli kao primer. Tako da, a to se dešava. Mislim, to jeste zanimljivo i to je nešto što će nas na neki način privući kao ideja, možda čak i baš zbog onog da mladi ljudi vole da pružaju otpor onom što im se nameće kao ograničenje. Pa ako ovde, recimo, nije baš u redu da budemo sa nekim koji iz neke druge vere, nacije. Da, narodnosti. onda ćemo možda baš to i hteti. Zabranjena ljubav, da. Tako je, da. Ivane, da li, pošto mi smo verovali ili ne, pričamo već sad vremena, meni ovo tako brzo prolazi da ne, hteo bih da te pitam, da li ljubav, mislim, danas može da bude umetničko delo? Nekako ljubav je u umetnosti ne samo light motiv, nego čak i veza dvoje ljudi može da bude nekako projekat. Postoji mnogo primera iz raznih sfera umetnosti da ona može da bude ne samo inspiracija, nego da i čin može da bude umetničko delo nekog zajedničkog života, zajedničkog stvaranja, kako kažem, je li to još uvek moguće? Ne, da, mislim, da budemo jasni, dve jedine prave dramske forme, dramska motiva su ljubav ili smrt. To je večna tema, tu nema nikakve dileme. Eros i Tanatos su projede. Absolutno, ne, to je baš tako. Nego, ja imam mali komentar na vašu malo pre konverzaciju. Prosto je volio da bude malo realno, malo si možda idealizovano postavio temu, u kom smislu mi, kad govorim i ovim skemovima i uopšte situaciji danas zbog korone, digitalnog, mi nemamo baš neku bajkovitu situaciju. Mi imamo jedno veliko tržište usamljenih duša. Ljudi ne mogu baš mnogo da biraju. Oni nešto biraju i onda dođu do stigme, ono, usedelica ili kasnije raspuštenica. Teško je. Nije to laka tema i nemamo, ja verujem, kad poredimo ovo vreme i ono naše analogno. da naš analogno vodi u smislu da je bilo mnogo prosperitetnije i da je to bilo srećnije vreme. Mi ima jedan indeks koji jako volim urbanizmu, a to je indeks sreće jedne nacije. Znači, Finci su najsrećniji ljudi, ja verujem, i zbog tog ispunjenog privatnog života. Naš ovde je verovatno u nekoj drugoj polovini tamo, ili da ne budem skroz depresivan pred kraj, ali mi nismo srećno društvo i u takvom jednom društvu imate puno usamljenih ljudi koji, ono, klik, Tinder, lako upuštaju, lako se nekako fasciniraju tim lakim mogućnostima i onda su to neke površne priče. Ja bi se mogao da verujem koliko imam prijatelja slobodnih ili razvedenih koji su na Tinderu i koji imaju isto iskustvo. Evo, 5-6 pojede, da, ovo, ono, ali ništa. Tako da to nije lako. Prava ljubav zahteva stvarno i odricanje, i sreću, i neku zrelost, i raspored zvezda, i svašta nešto. Mislim, budimo realni. Evo sad, nekako da sumiramo priču, Olivera, tvoj savet za ljubav u digitalnom svetu. Dobra profilna fotografija, lep opis svog trenutnog stanja, činjenica da ljubav nije like, pretpostavljam da to nije isto, mnogi ljudi pomisle da isto za sve ovo koji nas i slušaju i koji će nas gledati, da nas prosto kao uputiš ono šta se ne radi, ili u stvari sve dozvoljeno. Zavisi opet od toga šta je to što osoba želi. Nisam nužno sigurna da mogu da posavetujem ovde ili da treba, ali možda moje glavno nahođenje je da ne uzimamo to digitalno toliko ozbiljno koliko ga uzimam za ozbiljno. Da promišljamo sve ono što vidimo i drugu osobu i sebe, na koji način sebe tamo prezentujemo i da se možda ipak vratimo za korak u analogno. Neka to digitalno bude alatka koju koristimo, ali ne štap na koji se oslanjamo umesto hodanja. Ipak i taj internet je stvoren da bi nama olakšao, a ne da bi nam zamenio realnost. Mislim da to malo zaboravljamo i da bi tome ipak trebalo da se vratimo na kraju dana. Ana, možda se složiš. Sve je apsolutno, da. Sad bih dao priliku i vama da postavite pitanje, komentarišete. Evo ga, ima zaljubljenih, ima ljubavi ovde.
Drago mi je. Evo, pre svega, poštovanje, drago mi je da se napravila ovakva jedna tribina. Iskreno ne bih imao pitanja, ali bih imao konstataciju. Veliki problem je kod ljudi zato što ljudi ne razlikuju duševnu i duhovnu ljubav, jer ovaj, duhovna ljubav podrazumeva čovekoljublje i kad neko voli druge ljude, onda može i na neki zdrav odnos da vole i svog partnera. A duševna ljubav je zapravo samo ovaj, zadovoljavanje sobstvenog ega i zapravo se ni ne voli ta osoba, već, se, već čovek voli toliko sebe da želi da ima tu osobu blizu sebe jer se on lepo osjeća u tom trenutku sutra kada se ne bude više osjećao, će je na neki ružan način napustiti. To pod jedan, a pod dva, ovaj, kazuje, evo da citiram Andrića, to jest da parafraziram Andrića, postoji nešto arhetipski u ženama i žene će vam uvek tražiti ovaj, neke loše stvari, osim ako niste baš teška baraba, onda će vam tražiti dobre stvari. Tako da, to je to i srećan vam dan za ljubljeni. E, hvala. Da živi ljubav, amore omnia vincit. A, vidiš, čovjek je rekao. Oj, znači nije loše to na profilu nekad provučeš i Andrića, ne znam kako se posjećaš da mi kažeš, dobra je fora, odlično. Da, tu je još veći izbor, pretpostavljam, da. Izvolite, još neko da li želi da prokomentariše ili pita nešto. Da li neko u ljubavnoj dilemi, trouglu, četvorouglu, brodolomu, ili treba neka uteha, savet? Ili ste svi srećno zaljubljeni? Dobro, ako jeste, ja zaista sam srećen zbog toga. Mislim da sve skupa ima veze, iako ne bih voleo da taj praznik ljubavi nekako ostane samo na tom komercijalnom nivou, bombonjera, čokolade i mislim da svaki dan možda bude dan zaljubljenih i da to je... Ovo da samo nekako malo podsjeti i vrati da preispitamo da li mi imamo šta da slavimo, da li mi imamo ljubav u sebi ili oko sebe i da li je ta ljubav koju imamo vredna slavljenja. Tako da, mnogo je manje važno da li ćete slaviti Svetog Valentina, Svetog Trifuna ili bilo šta drugo. Dragi gosti, mnogo vam hvala što ste bili večeras sa nama. Hvala. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i da ćemo se onako ove teme držati, već ona postaje tradicionalna. Ako smo vam bili zanimljivi, recite svima, ako nismo, samo nama. E, još jednom da se zahvalim domaćinima i vama što ste zaista u ovom broju došli i bili sa nama večeras. Sad počinje onako jedno neformalno druženje, pa ko zna šta može iz toga da se izradi. Hvala vam još jednom.